Dobroveče, ja sam Jelena. A ja Aleksandar Gajšek. Večera smo u krugu porodice sa nekim koji je deo naše, ali i mnogih drugih porodica u Srbiji, regionu pa i svetu. Vaspitavao nas je svojim delom. A vaspitavao je i svoje sinove, pa je jedan od njih u naše i domove mnogih ljudi takođe ušao svojim nešto drugačijim, ali vrednim delom. Naši večerašnji gosti su Ljubivoje i Vuk Ršumović. Dobro nam došli. Dobro večer i dobro došli. Dobro ima došli. Ljubivoje Ršumović za generacije legendarni Ršum. Pesme piše od osnovne škole, a književnost je nešto što je diplomirao i čemu je posvećen čitavog života. Na našu sreću posvetio se i radiju, televiziji i pozorištu, pa smo i mi i mnoge druge generacije mogli da odrastamo i uz pametne knjige, emisije i predstave. Stotine dela i još toliko nagrada u svim segmentima teško je nabrojati, ali je važnije to što pamtimo stihove i ono što je imao da nam kaže. Vuk Ršumović je diplomirao dramaturgiju na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu, a sa svojim debitantskim filmom Ničije dete osvojio preko 35 međunarodnih i domaćih nagrada. Napisao je i brojna scenarija za dokumentarne i dugometražne filmove, a za 110 epizoda popularne serije Andrija i Anđelka, kao i za televizijske projekte, uključujući i, na primjer, Survivor Srbija. Član je Evropske filmske akademije i predavač na Fakultete za medije i komunikaciju. Pored ovako fantastične biografije, da li još uvek negde lebdi iznad tebe neka senka gde kažu ipak je to Ršumov sin? Pa više ne, ja mislim. Ali recimo kad sam se pripremao za Ničije dete, ja sam tada, kako se zove, pošto sam išao i na neku edukaciju iz analitičke psihologije i tako, u okviru toga sam išao i na seanse terapijske i sve ostalo. I između ostalog, Vladeta Jerotić mi je bio jedan od predavača tamo, kako se zove, ali sam išao na te neke terapijske seanse gde sam pokušavao, tad kad je trebalo da uđem u tu ulogu reditelja, da režiram Ničije dete, imao sam tu frku malo od kao Ljubivoja, kao nekog autoriteta koji tu je između ostalog, znači i režirao i radio razne druge stvari, i od svoje supruge Ane Tomović, koja je pozorišna rediteljka. I onda sam to tamo prorađivao malo da bi nekako ušao lagano u to, i eto, to se ispostavilo kao jako uspešno, mislim, sve to zajedno, tako da... Da li je to vama, Ljubivoje, bio neki teret? Kako će ljudi posmatrati vašu decu ako se budu ostvarili kao neke javne ličnosti? Hoće li ih pratiti možda taj žig? Aha, ipak imaju protekciju poznatog, uglednog oca. Pa to je trebalo očekivati na neki način, ali ja o tome nisam razmišljao. Moram da priznam da su se njih trojica rađali ovako jedan za drugim. Tako da ja nisam imao vremena da prvog Branka dovoljno shvatim, i onda se rodio Mihajlo, pa onda njih dvojica, onda odjednom Vuk na kraju. Tako da, mada smo mi želeli kao studenti, moja supruga Nataša i ja, zapravo njena ideja bila da imamo jednog dana, kad se venčamo, da imamo tovar dece. Taj tovar dece, ja ne znam koliko je to bilo, otprilike pitao sam je koliko je to. Koliko je to tovar dece, da. Mislim da je računala minimum petoro. Pošto ona je bila jedinica i ostala je bez oca u ratu, u Drugom svjetskom ratu i tako, i onda je uvek maštala o tome da zapravo ima, da nas bude baš dosta. Da. I ostvarilo je se želja. Mada je u šalivo je govorila bar jedno više od moje babe Perse. A baba Persna imala 13. To je danas nezamislivo gotovo. Ali dobro, i to troje dece, to tovar, kad kažemo, može da se nekako protumači kao neki teret. Kako ste vi kroz život izvukli taj tovar dece vaše? Pa, nijednog trenutka to nije bio teret, moram da priznam. U velikoj meri, zahvaljujući mojoj supruzi. Pa dobro, ti znaš šta je taj posao, umalo ne rekoh, prokleti posao televizijskog novinara i čoveka iz javnosti. Tako da, Bogu hvala, ona ih je više vaspitavala nego ja. Ja više nekim
možda nekim s vremena na vreme utvrđenim, predloženim našim zajedničkim rabotama, kao što je, na primer, izdavanje kućnog lista. Ršum, je li tako? Ršum je. Šta beše znači ršum? To je bio... Kako beše? Radostan? Pa, radostan, šaljiv, uman i muško. I... Uman i mudar. A mudar? Mudre novine za pokazivanje gostima. Cena je bila jedan osmeh, a naravno imali smo dopisnika iz komšiluka. Majka je bila dopisnik, kako bi još biti, iz inostranstva, jer je radila u Ministarstvu inostranih poslova, pa valjda zbog toga. Ali ste imali i ekskluzivne saradnike, Dušan Petričić i Čuvenić, kad Duško Radović su bili volonteri kod vas. To je velika čast. To se često dešavalo, znači da ko dođe u goste, znači onda dobije zadatak, znači da jednu stranicu, kako se zove, tog našeg lista... Nacrta ili napiše. Da. Bože, koliko je to bilo kreativno vreme, naravno, u kući kreativnih ljudi. Danas je to nezamislivo ako bismo dali takav zadatak našim prijateljima. Šta mislite, kako bi odreagovali oni? Pa ja verujem da bi se primili na to. Apsolutno. Da, to ja mislim. Pravo ste, znači, stil života je nekako drugačiji. Pa je nekako teško zamisliti tako jednu, da kažeš, i bezbrižnu situaciju u kojoj se tako nešto dešava, a da zapravo ni vi, ni prijatelji, niko nije opterećen svakodnevnim nekim životom, ali zapravo da. Ko je tvoj posao bio u tom listu? A to znaš ili... Ne znam. Ne znam, stvarno pitao. Pošto to, mislim, to nije baš ni tajna neka. Bila je ta stranica Vukov rječnik, kao. I onda je tu su bile neke reči, recimo... Ljubivo, ja ćeš ti da ispričaš. Recimo, zašto se šorc zove šorc? Vi recite. Zato što se ja šoram u njega. Zato šoram, da šoram. Ali to je... Pa to je kao olovka piše srcem ili ovo kefalica na neki način. To je bila ta jedna rubrika. Čistoće uma i duše bilo je ono kako vas je video vaš dobri prijatelj, legendarni Dušan Radović. On vas opisuje ovako. Njegov talenat, bistra glava i zdravlje efikasno deluju protiv zagađene sredine u kojoj živimo. On se kao planinski potok spustio sa Zlatibora i sada žubori kroz svoje knjige i emisije Bistar, pitak i zdrav. Opis je i dalje tačan, a najbolje vas je definisao. Pa nisam ja, mi smo, to je naravno uspeh Duškov, mi koji smo sarađivali sa njim, nekako smo se osjećali kao da nam je on stariji burazer. Tako da ja nisam to shvatao kao, to tek sad shvatam koja je to bila pohvala i koliko je to moglo da znači, recimo da sam ja... Mene je malo bilo to kao preterano, nisam ja sebe osjećao kao bistar potok i ne znam, koji se skotrljao sa Zlatibora. Više me se dotaklo, recimo, i njegovo ono kao jedna era poezije za decu, otprilike onako počela je sa Zmajem, završila se sa Ršumovićem. Drugi deo toga će biti posle Ršumovića, ali ti još nisu kao rođeni ti stvaraoci. To je bilo već ozbiljnije, već ticalo se i profesije i moje ambicije i tako. Tako da, hvala Dušku. Ovde je on ukazivao zapravo na vaše poreklo sa Zlatibora i već legendarnom Ljubišu koji ste toliko puta opevali. Ali ja se sećam jedne izjave koja nije prošla bez i kritike, gde ste rekli na selu se rađaju ljudi, a u gradu kućni ljubimci. Da, i mnoge su... Jel još uvek to mislite? Šta ste po tim hteli da kažete? Pa eto to, to što sam rekao. Ja ostajem i dalje uz tu izjavu. Naravno, njih trojica se ne slažu sa tim, jer oni bi trebali da pristanu... Oni su kućni ljubimci. Da pristanu da budu kućni ljubimci, a bili su. To jeste malo grubo rečeno, ali to bi trebalo
simpozijum napraviti da se to kaže jednostavnije, da se obrazloži sve kako je to tako, zašto je to tako. Prvo, recimo, nijedan od njih ne ume lepo da se potpiše. Ja uopšte ne razumem njihov rukopis, ja ne mogu da čitam. Zašto je to tako? Zato što sam ja imao u školi predmet lepo pisanje. Krasnopis. Kosa tranka, uspravna debela. Mi smo učili lepo kaligrafiju, kako se piše i tako dalje. Oni to nisu imali. Neću da kažem da su ostali bez toga, ali znam da oni koji su imali kosu tanku, uspravno debelu, da su oni u sebi sačuvali jedan prag estetski ispod koga se ne ide. Znači, jedno osjećanje, osjećanje lepote u toj sitnoj stvari da se lepo potpiše, krije se u stvari velika inspiracija za čoveka i pohvala. Da može nešto lepo da uradi svojom rukom. Pa i trud, ali evo Vuče izvoli. Ne, sad Nađa, moja ćerka, a ljubivo je unuka, rekla je pre neki dan i izjavila Ani, ko ima ukusa zna sve. I to malo me zamislila sa tom mišlju. Znači, to je ona nekako zaključila. Da. A jel se sa ukusom rađa čovek ili se ipak ističe vremenom, školovanjem, to obrazovanjem? Ja mislim da se stiče. To je moje, kako se zove, mada ja mogu recimo da se složim sa Nađom kada je u pitanju neki profesionalni rad, jer sad, znači, naravno, dosta sarađujem, znači, sa različitim ljudima, profesionalcima, predajem i na fakultetu i sve ostalo. Znači, ukus jeste nešto što je, na kraju krava se ispostavi kao određeni limit, u smislu ako se ne neguje ukus u određenom smislu, znači to je zapravo vaš limit. Vi možda imate druge veštine, znate i zanat i pisanje, dramaturgiju, na primjer, ili filma i tako dalje, ali zapravo to je nešto što vas ograničava. Tako da, taj jedan, i to je nešto što je negovala Nataša kod nas, znači tu estetski, taj jedan, kako se zove... Neki kriterijum. Bukvalno, da. Tako da, to je... Ne slažem se s njim ovo za rukopis, ali nema veze. Znači, ono, kako se zove, nije... Ipak lepo pišeš. Lepo pišem i imam ozbiljan fetiš. Znači, kad su u pitanju sveske, olovke i sve ostalo, znači, to je onako, baš sam, sačuvao sam to bez obzira na to koliko nam ono kompjuteri pomažu, znači, u pisanju, imamo razne i softvere i sve ostalo, ali to mi je nekako ozbiljan, ozbiljna neka pasija. To, između ostalog, naravno i Mihajlo, koji je završio likovnu akademiju. Znači, ne da nema loš rukopis. Ne može da loše piše neko koji je završio akademiju. Prelep rukopis i tako dalje, ali to je isto tačno. Jeste ostali Bistar Potok i dalje ste, jel tako? Niste zagađeni, bez obzira što živimo možda u zagađenom okruženju. Da, ja sam član nevladne organizacije Porodica Bistrih Potoka sa rudnika. Od Bože Mandića. Bože Mandića. Bože Mandića. Tako da može se reći da je i to sastavni deo moje te stvaralačke neke ličnosti. Ja moram da priznam da veliku zahvalnost mogu zaista svojim roditeljima, pokojnim sada, majci koja nam je, bratu i meni, svaki dan uveče recitovala pesmu Zmaja Jove. Kad je Bože zemlju stvarao, nije hteo da prazna bude. Rekao je da se u njoj razgranaju razne rude. I onda u toj pesmi Zmaj moli Boga da ne da ljudima gvožđe, jer će oni skovati mač i strele, pa će da se ubijaju i tako dalje. Onda smo mi u jednom trenutku, to sad možemo nazvati Milesinom zaslugom za moje rimovanje pesama. Kad ona kaže, kad je Bože zemlju stvarao, nije hteo da prazna bude, rekao je da se u njoj razgranaju razne, ja kažem, lude.
A nije, magare, jedno, ja sam to upamtila, nije rude, a ne rude. Ne možete da je zbunite. Tako smo celu pesmu, brat i ja, pokušali da parafraziramo, da napravimo kopiju. Pritom je zanimljivo, sad je za vikend je Brankov sin, Aleksa, je fotografisao Ljubivojeve dnevnike. Je li tako, dnevnik? Da, znači, i tu je jedna kako se zove, stranica je pesma Milivojeva, znači Ljubivojevog mlađeg brata, znači koju on pisao, na primjer, 50... Pa ima tamo, ja mislim, 56. godine. Fenomenalna pesma. Moj brat je bio talentovaniji, mislim, to je poenta. Pa to je poenta, da. To je poenta. Ja sam ga i nacrto, biće to u novoj knjizi koja se zove Tri jaja na oko. Izaći će uskoro iz... On je bio, kako da kažem, imao više talenta da stvori pesničku sliku. Ja sam više išao na jaku rimu, na jaku rimu i na efekat koji će ona proizvesti. Zato što sam ja učestvovao, pa i on je učestvovao, nije ga to toliko uzbuđivalo. Mi smo između sebe tako, kaži ponjava. Ponjava, mama ti je dronjava. Rekli ste još nam samo ale fale. Ja mislim da nam više ni ale ne fale. Da li smo dotle došli? Pa sad to često kao... Ja mislim da ala, Bogu hvala, nikad neće nestati. Pa koga bi se naša deca, odnosno naša deca, naših pravnuka, plašila da ne prave, da ne veruju u Boga, pa taman posla. Pa Bog je izmišljen. Ne znam da li znate, trebalo bi Aleksandar da zna da je Kritija, Sokratov ujak, u svojoj jednoj, kako to se zove, pastorala, napisao da svet je postao pun zla, bez veze, kaže, a onda neka pameću nadarena glava izmisli strah od bogova, da se ovi plaše. Tako da je Kritija malte ne izmislio bogove. Naravno, treba, ja sam to doktoru Vladeti Jerotiću govorio, on to odobrava. Naravno, to je činjenica, to je ostalo zapisano. Nisam ja to izmislio. Mislite da ale i babaroge u našem narodu treba da imaju svoje mesto? To je korektiv neki za decu. Prvo, razvija maštu. Velika stvar. Drugo, uliva strah. Uliva skepsu, uliva radoznalost da se otkrije. Mi smo se plašili babaroge, to u pećini Strogoj. Jer su nam roditelji govorili, nemojte tamo, tamo je babaroga. Naravno, kad smo mi malo odrasli, treći raz, četvrti raz, mi kažemo, kakva babaroga, idemo mi da. Idemo mi u pećinu i vidimo mi da su to slepi miši koji se čuju i tako dalje. A zašto nas plaše roditelji? Jer je ispred te pećine nalazi se bezdan, tako zvan. To je rupa jedna u kojoj pada ta voda koja izlazi iz pećine, survava se tu. I naravno, plašili su se da mi idući u školu, igrajući se, da ne padnemo prosto naprosto u tu rupu ako idemo. Dakle, demistifikacija cele. I tako se rodila moja babaroga. A Vuče, piše tamo na Laguninom sajtu da živi Ljubivoje na slobodnoj teritoriji nadomak Beograda. Šta je to slobodna teritorija nadomak Beograda? Jer dostupna i tebi i nama? Ili samo Ljubivoje? Jeste. To je vikendica naša koja je u Baćevcu praktično, ali tako to je Talambas, nekako se to zove. Talambas, da, ali to... 30 km od Beograda. 35 km od Beograda, znači ide se Ibarskom magistralom i to je, kako se zove, tu, mislim, u stvari, kad pogledaš,
ono, maltene tamo imaš i komfor i uslove bolje nego u gradu. Realno sve ima, ono, i gradska voda i sve, a opet je tako nekako izolovano, znači da je svet za sebe. Mi smo tamo, naravno, mnogo vremena provodili ranije, kako se zove, i u vreme bombardovanja i tako, znači maltene smo živjeli tamo, a sad evo, ovo što se desilo za vikend, ovo kad je Aleksej slikao to, tu dnevnik Ljubivojev, znači oni su bili su tamo sad za vikend. Tako da ide se često. Nabavljali smo prvo ping-pong sto, pa onda Aleksa hoće da počne da ubacuje u neki obruč koji su košom, da mu napravimo mi basket igralište. Onda, ajde, prodamo kuću u Rovinju, ajde, staćemo s parama, ajde, napravimo bazen. Sve smo činili u stvari da njih privolimo da tamo dolaze, da idu u prirodu. Dakle, oni nisu baš ona gradska deca koja ne znaju šta je ptica, šta je grm, šta je ogrebotina od maklure ili bagrema i tako. Da, ali evo sad kad smo bili, ono posljednji put kad sam ja bio pre nekih mjesec dana, ti si mi rekao, samo da znaš, ovde se ne dolazi sa rukama u džepovima. Pošto kad dođeš tako... Kad dođeš tako u kuću, mislim... A to je upamtio, ali dobro. Šta će? Mora opomenut. Jel svako od nas treba da osvoji neku slobodnu teritoriju? Vi ste svoju osvojili blizu Mladenovca. Pa, apsolutno. Mislim, nekako, nažalost, mi živimo u nekom okruženju koje je tako malo... kako bih to nazvao, ali je opterećujuće. Znači, potrebna nam je neka oaza. I svi to zapravo radimo. Znači, tražimo oazu u našoj porodici, u našim prijateljima ili tako u nekom prostoru gde možemo da odemo i da malo se izolujemo od neke realnosti. Kada govorimo o toj slobodi, zanimljivo je to vaše poreklo, koliko je meni poznato, vodi iz Hercegovine. Da. I da ste nosili prezime Okijević. Ali ste Turcima pravili ršum i zato ste Ršumović. Je li to, dakle, u genima borba za slobodu i pravljanje ršuma? Da li još uvek stvarate male ršume? Kao da smo vikinzi. Pa, vikinzi. Mislim, to verovatno znate. Oni kad su polazili u svoje pohode i tako dalje, uvek su nosili, vodili sa sobom pesnika jednog. Da bi on opevao ta junačka dela tamo. Tako su ti Hercegovci i Crnogorci u ostalom svi imali nekoga ko uz gusle odmah počne da veliča ta dela i tako dalje. Kad pogledaš, u suštini svi Ršumovići su neki rod. Nema sad kao nekih Ršumovića koji zapravo... Tako da verovatno ima logike da je to zapravo... Svi slavimo Svetog Jovana. Okiljevići su slavili Stefana, znači Stevan dan. Međutim, Turci su dolazili da traže Okiljeviće, dolazili u Negbinu, to je selo susedno. Pa šta su vam bre uradili ti Okiljevići tamo? Kaže, pitaju ovi iz Negbine. Kaže, napravili su nam ršum u familiju. Znači, ubili su. I sad ovi da ne bi pominjali Okiljevići, jer će se djeca izlanuti. Lukavi su bili Turci. Nose onu lušu od šećera. Pa deci, mali, ima li u ovom selu ovde neko da nije odavde, nego je došao i sad dete gleda u onu lušu, kaže, može da oda. Onda su počeli ršume da zovu ršumi. Pa onda u turskim defterima prvo piše ršumi, pa kasnije ršumović. To je to. Kaže, u Titovo vreme ste pravili ršum. U stvari, to ste kasnije saznali. Išli smo u Afriku da sadimo papriku i taj im je stih bio sumnjiv. Izgleda smešno, ali to je zaista tako. Saznali ste to iz policijskih dosijeja. Tačno. Zbog saradnje sa nesvrstanima. Kao da ste se ismevali tome. Da. Pa to je srećom. Moj rođak jedan je bio dole u policiji i on je to verovatno sklonio. A ko zna...
šta bi sve ispalo. Ne samo od toga, nego i moju pesmu Decu ne donose rode. Jednog dana rešio moj tata za rođendan da mi kupi brata. Trgovina decom. Nije valjda i to bilo pod lupom. Teška optužba. Pa ja ne bih trebao to da može nekom pasti na pamet da sad to potrebno. Skoro sam pominjao si ove Vikinge i kako su vodili, kako se zove, to vodili su pesnike sa svojim, ili tako. Sad sam skoro pročito negde, jedna pisateljica ispričala kako je pričala sa pesnikom u jednom afričkom plemenu koji je objasnio šta je uloga pesnika u njihovom... I on je rekao, pa, plemenu, kaže, pa uloga pesnika u našoj zajednici jeste da pamti gde se nalazi izvor sa svežom vodom. Kada svi zaborave u zajednici gde, pesnik je taj koji će nam reći gde možemo da nađemo vodu. Jel to da imaš stav po svaku cenu tatine lekcije, jel to košta u životu? Pa, naravno, može da košta, ali jeste važno da imaš stav povodom svega i da stojiš iza svog stava. Znači, naravno, i u ovoj našoj, za ovo naše vreme, kako se zove, se često ispostavljalo, znači, da smo živjeli prosto u sredini gde stav nije baš najpametnije iznositi ili već tako, da možda imaš različite posljedice. Ali ja mislim da je to uvek nešto što je vrlo intimno. Znači, kako se ti sam sa sobom nosiš sa tim da li imaš integritet povodom nekih stvari ili nemaš. Naravno da smo svi i uplašeni, znači plašimo se različitih posljedica ili raznih stvari i možda bi nam bilo pametnije da ćutimo, ali kako se zove, ali eto, znači... Ne radimo to. Znači, ljubivo je bar u godinama kada zaista ne mora više da razmišlja ni o čemu. Odnosno, može da slobodno izražava svoj stav i da ne razmišlja o posljedicama. Dok ne prolupa. Da, onda će... Ljubo, kako to izgleda i kako je to moguće da filozofija jednog britanskog filozofa Johna Locke se poklopi sa pedagoškim modalitetom vaspitanja vas u kući koju ste vi fantastično sročili zapravo u jednom stihu. Dete moraš da posmatraš, ali mu ne smeš na put stati. Što ga pre čovekom smatraš, pre će čovek i postati. Pa da, to je John Locke rekao, filozof, naravno. Ali i pre toga sam ja čitao Wordsworta. On je živao 50 ili 60 godina pre Johna Locke-a. On je, i meni je milo što je pesnik to rekao, prvi da ja znam, mada, Vuk je to pronašao, prvi koji je decu uvažio na svetu, verovatno, bio je Mojsije. Mojsije koji je rekao rečenicu koju je Vuk tamo u fazonima i forama, ne dižite ruke svoje na dijete i ne činite mu ništa. To je u onim Mojsijevim tablicama zapisano. I on je prvi saradnik sunca od tih mudraca bio u fazonima i forama u toj rubrici koju je Vuk. Moramo mu verovati na reč. Dete je ključna reč. Ne samo kod vas, nego i kod vas vuče. Ničije dete, zlatni dečak. Kao jeste, da. Tako se nekako... Dakle, ničije dete donelo je veliki uspeh, svetski, neočekivan, ali je najstrašnija kritika očekivana bila od oca. Zašto se najviše strahuje od očeve kritike, a nastalo je tako veliko umetničko delo? Zašto? Pa ne znam. Znači, to je valjda nekako je prirodno da imaš taj neki odnos i autoriteta ili strahopoštovanja ili da ti je to negde intimno važno. Znači, zašto deca psihološki, znači zašto postoji arhetip
velike majke, arhetip velikog oca, znači kod Junga, zato što Jung je govorio da zapravo čak nije ni važno šta je u realnosti vaš otac ili vaša majka, ali svejedno, kroz kolektivno nesvesno, taj arhetip radi u vama i on radi i kroz snove i kroz sve, znači i prosto to je nešto što je prosto u nama. Znači da... U oba filma glumio je Denis Murić. Jeste. Kako ste došli do njega? To je bilo pravo čudo, čini mi se. Pa jeste, mi smo imali stvarno dosta sreće, zato što na kraju krajeva, znači, toliko je ta uloga bila teška za taj film Ničije dete, jer praktično kad razmislite o rasponu tog lika maltene, on bi trebalo na početku da bude neka životinja, neko dete koje je više možda vuk nego ljudsko biće, onda prođe ceo taj proces da bi na kraju filma, znači, on prosto postao ovako jedan mladić koji je nekako zapitan i nad svojom sudbinom i nad svim. Znači, to je prosto težak je zadatak i za profesionalnog glumca bi bio, i pogotovo što zapravo zahtevi te uloge su bile, znači, on u samom filmu, znači, ima možda jednu, dve replike da kaže. I zapravo je sve moralo nekako da se ispolji kroz telesno, kroz njegovo prisustvo i tako dalje. I to je opet, znači, bio jedan neverovatan izazov, najveći izazov u radu na tom filmu. Mi smo dugo tragali za Denisom i na kraju smo stvarno imali sreće, jer je u to isto vreme Goran Radovanović snimao svoj film Enklava i negde smo mi, kako se zove, dobili smo informaciju, znači, da su oni, iako je Denis tu igrao sporednu ulogu, na kraju Enklava izašla posle Ničijeg deteta, pa je kao ispalo da mu je Ničije dete prva uloga. I onda je on došao, uradili smo jedan casting, tu je bila i Ana moja i Mirko, montažer. Ana je vrlo bitna, moramo da pomenemo u pravom kontekstu, molim te. Pa da, znači, i uradili smo taj casting, mi smo u roku od pola sata znali da je Denis taj. Morali smo i da donesemo tu odluku, to se dešavalo 15 dana pre početka snimanja, znači praktično smo ga našli. Ali je priču našla Ana. Priča je našla Ana i to je isto zanimljivo, zato što je Ana imala jednu nevladinu organizaciju koja je koristila pedagoške metode, pozorišne metode u pedagogiji, u radu sa decom, i oni su imali jedan svoj program koji su realizovali u Vasi Stajiću. I tu je Ana zapravo čula tu priču od jednog vaspitača koji je bukvalno u nekoliko rečenica rekao, eto, bio je jedan dečak, zatekao se ovde, kad je, kako se zove, krajem 80-ih, počeo rat u Bosni, raspala se zemlja, mi morali da ga vratimo nazad i on je tamo završio. Kad ga Ana pitali šta se desilo s njim, on je rekao da je zapravo on poginuo, da je to ono što oni zna. E sad, fikcija i umetnost. To se u filmu ne vidi, i dobro je da se ne vidi. Tako je, znači, to je sad to, jer to nije dokumentarni film, znači, to smo mi odlučili da promenimo. Ali ja sam rekao, to je jedino što sam ja rekao mu, da ne sme da umre na kraju. Tako je. To je jedna od stvari, pošto ti, sad da li je istina ili ne znam, ali ti si to pominjao često, znači, kad je rađen Walter Brani Sarajevo, pošto je Walter originalno Vlada Perić je jedan od to 13 dece, kako se zove, Persine, Persidine, znači, on je naš rođak. Walter je zapravo moj ujak. I onda kada su radili Đorđe Lebović i Šiba Krvavac, kad su radili Waltera, tebi su... I Momo Kapu, da. Ti si dobio scenariju da čitaš i sad, eto, ja ne znam, ograđujem se, znači... Kao jedini u porodici koji se kao bavi time, dali su meni da čitam. Trebalo je da pogine Walter. Kao što je u realnosti on poginuo. Vi ste promenili scenariju. Jer u... Da, jer on je poginuo na oslobođenju. Oslobođeno Sarajevo, on je poginuo. A ja sam iz detinjstva, u detinjstvu, odgledao film jedan koji se zove Viva Zapata, o Emilijanu Zapati i tako dalje. Ja sam taj film gledao 22 puta. Ne zato što sam išao negde, nego mi je u Čajetini... Krevet, bio sam u internatu, a kreveti su bili u bioskopskoj sali. I onda 23 dana je Viva Zapata igran, ja sam ga gledao. Svaki put sam ja očekivao da će Emilijano Zapata da nadmudri ove koji su mu napravili zasedu i da će se izvući na kraju. I plako su, zato što on pogine na kraju.
I setio sam se to, pa ne sme Valter da pogine. I Valter i dalje brani Sarajevo, a Bata Živojinović je legenda. Hoćete kažete da ste vi od Bate Živojinovića napravili najgledanije glumce na svetu i najpopularnije. To se isto u ničijem detetu, on je trebalo, je li tako? Trebalo. Trebalo je, da. Trebalo je da se on izađe iz rova, je li tako, i krene prema nekoj magli, nestane u magli, čuje se pucanj i da to bude kraj. To je bio kraj. To je bio kraj. To je bio kraj. To je bio kraj, da, da. Ljubivojeva sugestija bila i moram da pomenem i Dubravku Premar, koja je bila dizajnerica zvuka na tom filmu. Znači, kada smo mi smo bukvalno u postprodukciji filma odlučili da taj pucanj sklonimo. Znači, jer je to, mi smo znači već izmontirali film i tako dalje, slika je bila zaključana i sve. I onda je ostao taj moment i, i ona je rekla zašto? Zašto? Mislim, i to smo izbacili i onda na premijeri u Veneciji, pošto su selekciona komisija je gledala film gde je postojao taj pucanj. I oni su znači, pozvali film, primili ga u selekciju na osnovu te verzije. Da. Mi smo umeđu vremenu završavali film i onda je taj jedan od selektora je zapravo prvi put na velikom platnu u toj ogromnoj sali tamo u Veneciji je video taj kraj. I onda, pošto je bio Q&A, bio je razgovor nakon filma, mi smo svi izašli na binu i onda me on pitao, promenili ste kraj. O čemu se radi? Znači, to je bilo prvo pitanje. Ali koliko se ja sećam, zapravo kraj je još veličanstveniji i nadilazi možda i tu ličnu sudbinu dečaka. Pojavio se jedan vuk koji vidi da pršti na sve strane, koji samo pogleda i kaže, vrag je odneo šalu, vraćam se ja u goru. Vraćam se ja svoje. Da, vraćam se ja svom plemenu, a vi terajte svoje. To je još jača poruka. Fantastično. I sada radite na jednom takvom filmu, opet dete, devojčica ovoga puta iz Afganistana, je li tako? U pitanju je priča koja je, to je završen je film, Ljubivoj isto dolazi u montažu, gledao je neke verzije filma. Film je sad u potpunosti završen, mi sad ga šaljemo na festivale i tako. U pitanju je nešto, ja volim da kažem, znači to je moderna Antigona. To je priča o jednoj ženi iz Afganistana koja sa porodicom 2015. godine u onom jeku izbegličke krize dolazi u Beograd. Izgubila je kontakt sa svojim mlađim bratom koji je mesec dana pre toga već stigao u Beograd i ona shvata da se jedan mladić utopio u Beogradu i zapravo shvata da je to njen brat. I onda ona odlučuje da zapravo, bez obzira što ona nema pasoš, nema dokumenta i ne može da dokaže sopstveni identitet, ona odlučuje da ostane u Beogradu i da sahrani svog brata sa imenom i prezimenom. I to je zapravo priča. Ljubo, da se vratimo opet malo o deci da pričamo. Napisali ste Bukvar dečijih prava. A mnogi su vam još onda govorili da je zapravo vreme da napišete i bukvar dečijih obaveza. Da. To gospođa Vera Matanović stalno opominje. A šta je, Ršume, šta je sa dečijim obavezama? Razmišljao sam dugo. Dečija prava su, tiču se dece. I zato sam ja i napravio razgovore sa decom u raznim školama, ali uglavnom u Drink Pavlović. Tu sam čitao deci jednu po jednu odredbu Konvencije Ujedinjenih nacija i pitao ih šta vi mislite. I onda su oni govorili šta misle. Tako je jedan dečak, baš radilo se o trgovini decom, kao da je to zabranjeno i tako dalje. Onda ja sam, naravno, napisao jednu pesmu o tome. Ja nisam, ne znam, ovo i ono. Niko nema tih para da plati koliko ja vredim i tako dalje. Pesmu. A jedan dečak kaže mene, moja baba stalno govori da će da me proda ciganima za 500, kaže, maraka, ko da su cigani blesavi. Vuče, je se znalo u kući šta su prava, šta obaveze vas kao dece? Pa da, ali to nije dolazilo od Ljubivoje. To je dolazilo sve od Nataše. On je to samo pisao kao zakonik, a sprovodilo se sa druge strane. Sprovodilo se sa druge strane i zapravo to je opet
je to zakonodavna i izvršna vlast. Apsolut. Je bila mama. Mama je bila tu, da. I to jeste, to je na početku i Ljubivo je pomenuo, ali to jeste zaista tako bilo. Nataša je, naravno, ona imala i svoju karijeru i sve, ali je nekako bila okrenutije, posvećenije nama, upravo zbog toga što je Ljubivo u to vreme, dok smo mi odrastali, radio i na televiziji, putovao po celom svetu, znači snimao razne emisije, radio i često se dešavalo da prosto nije tu. Nataša je bila srećna što je to tako i onda je ona sprovodila svoja prava i obaveze. Čuvam sad anegdotu koju je izgovorio to je sin. Mihajlo. Da. Mihajlo. Šta je to rekao Mihajlo? Kad ste došli sa nekog puta i dočekovao si i kaže, tata, ne, to je... Ja sam bio. Bio sam kod kuće, ali sutra ujutru me čeka montaža. Treba da montiram dvogled koji se emituje popodne. Znači, moram... I ustanem rano, naravno. I na vratima me stigne. Ja mislim Miki, da je Miki. Miki bio. Onako u pidžamici. I kaže, Ćale, dođi nam opet. Lepo je što si došao, dođi opet. Da. I šta ste vi uradili tad? I ja sednem u kola i do Takovske 10 smislim tekst ostavke. Milanu Vukosu, nemoj me pitati zašto, ali podnosim na pozivu ostavku na radu, televiziji i tako dalje. Dobro, bilo je još nekih stvari, ali ovo je... Kako je prelila čaša? Emotivna kap koja je, srećom, nije bila srčana kap, ali je dobro poslužila. I tako sam otišao. I primjerom ste svojim dali koliko je bitno da... Šta ste promenili onda? Da roditelj bude... Jeste promenili nešto u odnosu prema deci, vremenu koji provodite tu? Pa... Ne, nastavio sam ja da radim, ali sad sam, naravno, Pero Zubac mi ponudi pola sata vremena, Ršume, imam, napravi nešto i tako se rode Fazoni i Fore. Ja. Fazoni i Fore su njihov naslov, jer sa njima sam razgovarao. Raša Popov je njihov junak, također. Super. Ja sam ga kastingovao. Da. Rašu Popova. Rašu, pa da. Raša genial. To volao da ispriča kako sam ga ja da. Nekog drugog si ti imao u vidu, ja mislim. Raša je najbolji mogući izbor. Raša je najbolji. A da li ste vi učestvovali u njihovom izboru profesije ili ste bar nagovestili? Imamo još jednog kreativca, neverovatnog, Aleksu. Moramo da ga pomenemo. Tako je. Izvolite, striče. Pa, da li je Ljubivo, to je prvo pitanje. Znači, u stvari nije. Znači, ja sam, recimo, ja za studije dramaturgije nisam saznao ni od Ljubivoja ni od Nataše, iako su oboje završili književnost i tako dalje. Znači, i nekako bi verovatno to bilo logično. Ja jesam razmišljao da ja upišem književnost, ali me zapravo ovo negde više zanimalo i onda sam saznao za to od oca, od mog kuma i prijatelja, od Milana Tomića. Znači, sam saznao za dramaturgiju i onda sam tako i, kako se zove, se okrenuo ka tome. Aleksa je opet ušao u te vode pisanja preko mene. Znači, nekako u nekom trenutku kad je on sebe tražio, razmišljao šta, kako, a kada je već zapravo uticaj, verovatno, sad ne znam da li će se Branko i Dejana složiti, ali kada je uticaj roditelja malo bio, nisu oni više mogli toliko da utiču od njega, ispostavilo se da eto stric može nešto da uradi. I Aleksa se stvarno super uklopio. Prvo smo radili neke dečije predstavice koje smo imali i tako dalje. I onda se desilo to da sam ja dobio posao da radim Andriju i Anđelku. I to se ispostavilo kao fantastično iskustvo koje je zapravo Aleksi dalo, uvelo ga suštinski u profesionalne vode. A nakon toga je došao i Zlatni dečko. A on zaboravlja, neće da se hvali. Tu je na mene, neće da se hvali. On je prvi se setio, bar tako mi je ona profesorka koja je bila. Prvi se setio da ono obično kad treba da te prime, tamo ti moraš da napišeš ili dramu
ili nešto. Ili scena na Dramski. On je napisao radiodramu. I sad ona, kako se zvala? Jezerkić. Vesna Jezerkić, da, da. Vesna Jezerkić, stalo kad me vidi, kaže, Ršume, na koga je ono dete? Kaže, mi kad smo dobili i vidimo da je on poslao radiodramu, kaže, on je odmah bio primljen. Odmah primljen, originalno. Da vidimo. Pa, da. Kome to dete tu to palo na pamet? Meni je to bila lakša struktura, mislim, nego da sad pišeš dramu. Nekako je malo, možeš lakše da je obuhvatiš. I to je za tu priliku prijemnog ispita koji je dosta težak. Mislim, na tom našem fakultetu na FDU je uvek prijemni najteži. Moramo, Mihija, da pomenemo, da ga ne zaboravimo, to je onaj Dubaj, odakle ste se vratili. Gde je živi i čime se bavi Miki, Mihajlo? Miki radi u jednoj velikoj advertising kući kao umetnički direktor, kako se zove, tamo je jedan od najstarijih, pošto je to dinamična industrija i sve ostalo, njega zovu tamo deda, kako se zove, ali je tako malo i autoritet. Miki je, Branko je na vreme dobio i Aleksu i Marinu, onda sam ja preskočio Mikija kao najmlađi, znači dobio svoje dvoje dece, Nađu i Vida, a onda je Miki pre 3,5 godine, znači, dobio sina. Ljubivoja. Kome je dao ime Ljubivoja, da. I to je sad zanimljivo, zato što ja sam bar mislio, ajde u svoje ime da govorim. Znači, pošto je dugo nisu nam govorili kako će da mu daju ime, i onda je javio kao, pa eto, ljubivo je. I meni to bilo smešno. Ja sam mislio da se on zeza. U stvari nije. U suštini postoji dobar razlog za to, zato što su i naše imena, Branko, Mihajlo i Vuk, su imena naših deda, odnosno pradede. Miki je dobio Ljubivoja koji liči na dedu, imate fantastične plave oči kao vas dvojica. Ali kako je to kad sin živi u inostranstvu? Pa dobro, pa to je sasvim normalno. Ljubivoj bar jednom godišnje ode kod njih i bude po mesec dana. Normalno je, da, odemo tamo, budemo 20 dana, mesec dana, vratimo se, odu drugi, oni dođu ovamo, viđamo se. Mislim, moramo da se naviknemo na nešto što je neminovnost, nažalost. I sad umjesto da patimo što je to tako, što nije stalno tu, radujemo se. E pa kad smo kod radosti, eto tu je i smeh, tu je i humor. Ja se nadam da se nećete naljutiti što ću nešto sada preneti iz našeg privatnog razgovora kad sam vas zvao telefonom da dođete u emisiju. Vi ste prihvatili i prvo što ste mi rekli, ma mi smo našu decu vaspitali apsolutno u nekom slobodnom duhu, da mogu o svemu da nas pitaju, da mogu da nema zabranjenih tema. Kažete, pa što moja deca i tekako sada koriste i ne propuštaju priliku da me zafrkavaju? Je li zaista tako? Pa eto, ne znam. Videli ste i pred početak snimanja. Pa dobro, ma nemam. Malo delit svega. Meni je drago što se razumemo, uglavnom se razumemo, nema problema, nema nesuglasica. Ako nešto, pomažemo jedni drugima, to je važno. Rekli ste mi, čak uživam u tome kad me zafrkavaju, jer to mislite da je zapravo zdravo u jednom odnosu i razvijati humor i... Pa, da, mi smo dosta smo, kako se zove, vezani, odnosno u kontaktu smo sva četvorica. Znači, mi imamo od pre nekoliko godina fondaciju Ršum, koja zapravo neguje Ljubivojevu poetiku u radu sa mladim, talentovanim pesnicima, decom. Branko je upravitelj fondacije, tako da praktično Branko i Ljubivoje jako mnogo vremena provode zajedno. A zapravo smo svi nekako uključeni u to i onda dosta komuniciramo i mislim da je negde logično što je sad u ovoj nekoj fazi više ima dosta zafrkancije i ne postoje te neke granice. Ja opet mislim da je dobro u vaspitanju, znači da se
postave granice, užasno je bitno, znači da deci postavite prave granice, zato što deca naravno imaju tendenciju, znači da sve granice ruše i oni, to je nekako njima prirodno. A naravno u nekom periodu vaspitanje je važno i odrastanje je bitno da se znaju jasno granice. Učite decu da se igraju, učite li odrasle da se igraju, da se bar vrate igre? I to se izgubilo. Pa, naravno. Ja negde, evo sad prvi put to govorim, negde šta je moja želja? Da se Mihajlo vrati sa Ljubivojem i da Ljubivoja upišemo u osnovnu školu Ljubivoje Ršumović u Sopotu. Božanstvo. Zato što ta škola koja nosi moje ime i njegovo ime u krajnjoj liniji, tako je, neguje, pored obaveznog onog što je Ministarstvo prosvete propisalo, svega i tako dalje, neguje sve vrste sporta. Tako da, recimo, mladi karatisti već iz obrazovne škole Ljubivoje Ršumović iz Sopota već dobijaju neke nagrade, već postaju prvaci grada i tako dalje. To je već samo po sebi, da, znači jer je princip škole Sopot Hill jeste upravo to da je van Beograda, u Sopotu se dešava i onda deca dolaze tamo i oni su već u jednom potpuno drugom ambijentu. Možda je u poslednje vreme malo poznato da ste bili karatista, veoma uspešan. Da, kaže se. Pa dobro, odavno ja nisam i takmičio sam se za Zvezdu i naravno borio se i bio predsednik Karate Saveza Srbije. A Vuče, sport? Kako stojiš sa sportom, a kako braća? Fudbal obožavam da igram. Mi smo u to neko vreme isto krenuli da treniramo karate. Ja sam posle toga trenirao malo košarku i tako, znači, ali nikada zapravo nisam nešto ozbiljnije. Iako stvarno obožavam, u stvari obožavam sve ekipne sportove. I onda se dešavalo tako da smo imali često termine neke na odbojici ili na fudbalu i tako dalje. A održala se ta tradicija kroz Aleksu Brankovog, znači koji je dugo trenirao košarku, pa je onda doživao neku povredu koja ga je praktično odvojila od košarke. Takođe Marina Brankova, znači jako dugo trenirala odbojku. Sad Vid trenira odbojku, eto, Nađa karate. I šak, da. I to je isto na dedu, znači sad se njih dvojica nalaze. Često dođe Vid kod Ljubina. Zakažemo ono. Da igramo. Onda ja primenjujem, mene je moj ujak Drago Tucović učio šahu i nije hteo da mi popusti nikad. Meni suze krenu. Pa dobro, sestriću, kaže, čemu suze? Ja kažem, lako je vama dvojici. Ona je od ozgo i ti, on sveštenik. Kao, pa koja predvodna, ali nije popuštao uopšte. Je li vi popustite unuku? Ne. Ne? Ne, ne. Ja mu pokazujem. Kažem, sad ćemo da vidimo da li ćemo Damin Gambit ili ćemo Nimcoviće u odbranu i tako dalje. Da, da. A on to sve zna. On je već pročitao neke knjige, dao sam ja knjige. Vid je specifičan zato što on stvarno jako mnogo čita. I to je ono, naučio čita s 5 godina i on za razliku i od, mislim, generalno od nekih novih generacija, znači stvarno obožava da čita i kad se za nešto zainteresuje, jako je temeljan. Onda je on od Ljubivo je uzo, ćapio mu je, znači on nije ni znao, posle mu je rekao, znači Gligorićevu neku knjigu. Dve Gligine knjige. Gligine knjige. I onda on tako krene i on sad zna sve, znači bukvalno ono, kaže evo Damin Gambit, on znači prati sve to, ja ga i dalje ga pobeđujem, isto ga ne puštam, nema šanse, znači, ali me baš pred ovaj put u Dubaji me dobio jednu partiju i to je bio jako ponosan i sad je već to klackalica jer on... Sad je egal. Sad je egal, tako da će vrlo brzo da me... Ali super što si pomenuo to da on mnogo čita, a vi insistirate na tome da zapravo glavno vaspitanje treba da bude kroz roditeljsko delo i da to što deca vide. Međutim, ja znam mnogo roditelja koji su izvanredni čitači, a deca ne hvataju se za knjigu. Kako to tumačite? Ili su roditelji možda
neiskreni ili šta se tu dešava? Ja jedino što ja mogu da primetim da su Vidi i Nađa dosta različiti. Znači, eto, prosto i to se nekako... Nađa ima afinitet prema crtanju i umetnosti tako generalno, ali recimo ona nema tu naviku da čita toliko. A Vidi je to od uvek ima i to ne znam. Znači, da li je neka naša zasluga ili nije. Jeste on bio okružen knjigama, kao što su i mene to te pune police, znači po našem stanu su mene privukle knjigama da ja krenem isto da čitam ko mali, ali ne znam da li. Šta kažete ljubo? Pa često me pitaju kako decu da privolimo da čitaju. To mora prvo, dete mora da raste uz knjigu, da mu to bude igračka, da pocepa nekolike knjige u detinjstvu i tako dalje. Da ih švrlja. Da ih gleda. Drugo, on treba da čuje majku ili baku koja mu uveče čita neku bajku, pa onda kažem šta je Albert Einstein rekao, ako želite da vam dete bude inteligentno, onda mu čitajte bajke. Ako želite da vam dete bude još inteligentnije, čitajte mu još bajke. Znači, bajke uveče pred spavanje i tako dalje. Onda, ja kad sam sa decom tako, ja uvek znam ja mnogo svojih pesama na pamet, ali ja držim knjigu. Da, da, da. Tako da oni vide da to što ja govorim, kad ponekad pogledam u to, da se to nalazi u knjizi. Drugo, pričam im malo dramatično. Malo glumite, da. Znate, ja upravo sad živim svoj 47. život. Oni me gledaju, kako je moguće? Onda im ja kažem, sad ja sa Karkadžuom, tamo u planinama Kanade, tamo lovimo neke lasice. Oni me gledaju. I ja vas gledam. Čitam kroz pustinju i prašu. Čitam Karkadžu, čitam Vinetua. To je recimo. Kroz pustinju i prašu mu smo Vidi je pročito, pošto to jeste jedna od omiljenih njegovih knjiga iz detinjstva. On je to pročito, čoče. Kroz pustinju i prašom, Sinkijević. Pa naravno, to je među prvim knjigama koju sam ja pročito. I uvek to pominjem. Pominjemo Kanadu, pustinju i prašumu. I borci ste za zaštitu prirodne sredine, a pre 65 godina ste napisali ovo. Domovina se brani rekom i ribom u vodi i visokom tankom smrekom što raste u slobodi. Stihovi su aktuelni nego ikad. Veliki ste borac za zaštitu. To je protestna pesma. To je protestna pesma. To je postala i himna protesta ovde. Da li kada dete pročita ovo, dobije tu takozvanu ekološku svest? Pa, razmišlja, u najboljem slučaju, razmišlja kako se to domovina brani knjigom i pesmom o nebu. Mislim, to dobar nastavnik, pedagog, pa i pesnik u krajnjoj liniji, lako će to decu navući da oni to... A čim počnu tako abstraktno da razmišljaju, oni su već na tragu i bit će dobar čitalac, eventualno, ali bit će eventualno i stvaralac, ako se baš zainteresuje. Evo, samo za sam kraj. Ima li nekih stvari koje ipak treba da ostanu samo u krugu porodice? Njega pitaš. Po oboje, obojci. Ali, evo, može vukati. Kada je u pitanju ovako kao sad... Jest. Pa, ja mislim da da, svakako. Znači, to je neophodno. Mislim, mi živimo u nekoj kulturi gde zapravo mnogo toga je već onako izloženo na izvolte i sve ostalo. Znači, u smislu, mnogo... Ja imam malo problem sa tim, znači, sa tim otvaranjem potpuno neke intime. Znači, ovakav neki setting mi jako prija u smislu gde mi pričamo o nekim lepim stvarima i mi delimo možda neke stvari koje jesu zaista intimne naše, ali nekako sa nekim pozitivnim predznakom. Znači, sa nekom idejom da zapravo ponudimo
ovo što on kaže, neke lepe misli, znači, ljudima koji nas gledaju. Znači, to je ideja. Ali, ali generalno, znači, imam otpor prema i socijalnim mrežama i drugim tim nekim videojima gde se zapravo bagateliše ono intima i gde zapravo se onako ljudi prosipaju celi. Znači, to mi, ja se tu ne osjećam dobro. Ljubavi? Postoji nešto, recimo, između majke i sinova. Nataša je pričala jednom, ja sam se vratio sa nekog puta u Sovjetski savez, išao sam snimao nešto tamo. Vratio se i ona mi priča kako su oni čuli jednu bezobraznu reč na televiziji i pitali nju šta je to. I ona je onda donela odluku da im to objasni. Onda je rekla, dolazite ovamo, vas trojica na ovaj krevet dole, ležite, a ona legla na gornji krevet. Onda je rekla, pitajte me sad sve. I onda su oni pitali, onako po srpski, šta je ovo, a kako ovo, a kako... I ona im je sve po srpski i objašnjavala. Normalno. E sad, naravno, to sad iznositi kako je majka svojim sinovima uspela. Eto tako, što je ona bila gore, bliža Bogu, pa joj je Bog oprostio što su oni bili dole, pa su morali da slušaju. I nisu imali direktan kontakt. Nisu imali kut, da. Zanimljiv način. Divno. Nama je ostalo samo da vam se zahvalimo. Bila je velika čast što ste bili gosti naše emisije. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Neke stvari ipak ćete čuti samo u krugu porodice. Prijetno.